Bok ljudi, evo dugo mi nije bilo. Tu sam gore još uvijek. Radimo sobu za gaming, za stream i takve stvari. Aha, ništa, evo nas, tu smo. Ovaj dio smo koliko toliko riješili. Vidite? Sad smo došli do ovoga dela. Sad to moramo riješiti. Imamo par problema tu. Samo nam krov curi. To moramo sanirati. A bomo i to riješili nekako. Tako da... A ovo će biti mali kratki video. Samo toliko nismo se dugo čuli. Nisam dugo ništa objavljivo, pa onda ono kupili smo Knaufa. Stigla je plaća, pa smo još Knaufa uzeli. Čovjek čistim tu. Evo, Knaufće, čorapće i tako. Tako da, dragi moji, a bliži se uskoro, bliži se uskoro nešto, valjda će biti brzo to gotovo. Čekamo 7 sati, Nuli izbacio pjesmu, to je za skoro sat vremena. Skoro sat vremena, 10 minuta, evo čekam šta će biti od Nulija. Vidim da će biti dobra stvar. Da, imamo vidim. A ništa, eto, to je bilo to, ne znam ništa da kažem, ja tu radim pomale, čistim još, zezam se s tim, a bolje. Da, eto da ništa. Tu smo, delamo, ne delamo, vidimo se.